Nedelja i svi smo tu, sve podsjeća na sreću. Šta tačno? Pa kako, pa nedelja, brate, dan za porodicu i kalčo. Sve što čoveku treba. Pa možda i da ti prođe tiket. Da. Šta, brat, ima da ih izdominiraju Milanezi. Dobro, to se za njih ne znam baš uvek. Šta si igrao? Iskecu kecu. To je to. Ćao, ragazzi! Čika Čale, izvolite. Šta se gleda, a? Serija A, jeli? Da, jako kao i uvek, da, kalčo. Da. Čika Ćale, izvinite, molim vas, rekli ste mi prošli put da vas podsjetim pre nego što ste otišli za onog Soma. Mislim, treba mi počinju Mikerovi sad. Jo, Žicke, evo ti, šta je tebi, bre, čoveče, a? Šta je tebi, pa ti mene vidio nekad ja imam Soma, a? Ajde, beži. Imam samo ove ljubičaste, bre, ne mogu da ti dam. Šta je tebi? I? Kako napreduje Milan? 1-0 vode na San Siro. A ostali? A ostali, evo, sve sam prošao, samo da dobiju iz keca u kec, da bude iz keca u kec i ja sam prošao tiket, mislim, Dobro. on je već pao. A kakvi su dojave? Kakve dojave? Zetini leba, maco. Kako, mislim, za tekme čoveče, macotka, šta je tebi, bre? Šta kažu dojave? Čika Ćale, s poštovanjem, mi nemamo dojave. Vi igrate bez dojave. Da. Jao, kakvi ste vi paceri, jao, amateri svome gradu. Mislim, kakvi su ti ovo drugari, jeli? Pa deco, pa nikad nećete biti profesionalci. Čika Ćale, molim vas, mislim, sa poštovanjem, ali kako da nam javi šta se dešava kod Džabara, mislim. Pa vama nema, zato što ste dunsteri, a Čika Ćaletu ima ko da javi. Koga zoveš, Ćale? Koga ćeš da zoveš? Deja? Pozdravim ideju Boga. Kog gde je? Kog Deja? Deja je Šimanovaca, brate. Deju Savićevića, nego kako? Ložiš? Ovo izgleda veći lažov od Peđe. Edu mukni. Alo? Pa gdje si kralju? Gdje si genije? A što činiš, a gdje si? Što? U Budvu? Sad u Budvu, a? Pa malo van sezone, jeli? A? Pa ako, dobro, neka, a? Viđu, voli će da mi pomogneš nešto, a? Pa evo me u Beogradu sad obiđu mogu malog igra sa drugarima kalčo bez dojave. A šta ćeš, mlado, ludo, jeli, a? Pa, voli će da mi okreneš nekoga, a? Da se raspitaš? Pa mislio sam da mi okreneš Berlusconija ili... Evo da im stvarno priča s njim. Čuti me. A? Šatro. Što? Bolnicu Berlusconi? O, kuku. Pa dobro, ništa. Šta? Okreni Maldinija, Barezija, Costa Curtu, Bađa, bilo koga. Ajde, ovi... A djeca, ako su pogrešili, da mogu da se izvade online. Ajde, ljubite, brat. Ajde, evo. Šta sam rekao? A? Što se u Crnu Goru kaže, to vam je završeno.